Pozdrav narode i dobrodošli na Learnify tutorial za web programiranje. U ovom tutorialu ćemo pokriti osnovna dva elementa HTML-a, a to su paragrafi i headingsi. Ali pre nego što se bacimo na objašnjavanje elemenata, da objasnimo terminologiju koja će biti upotrebljavana tokom ovog tutoriala, a i svih budućih u principu. Verovatno ste me već u prethodnom videu čuli da sam spomenuo tagove. HTML je markup jezik, što znači da je on praktično tekst, ali sa specijalnim tagovima koji imaju svrhu da, pod navodnicima, kažu računaru da sadržaj koji se nalazi unutar njih nije običan tekst, već da on sadrži funkcionalnosti i da ga treba tretirati na specifičan način koji je definisan specifičnim tagom unutar kojeg se taj tekst nalazi. Sada treba objasniti osnovne elemente HTML-a, koje ćete pisati za svaku, ali bukvalno svaku HTML stranicu koju budete pravili, sa jako malim odstupanjima, čak šta više. Kao što sam u prethodnom videu već spomenuo, web stranice možemo napraviti bez da instaliramo apsolutno bilo šta na vašem računaru, koristeći ništa do običnog notepada, koji svi imamo instaliran od trenutka kada instaliramo operativni sistem. Ali napredniji softverski paketi olakšavaju u određenoj meri proces pravljenja web stranice. U ovom tutorialu ću praviti našu prvu web stranicu u Notepadu, kako bih vam dokazao da je i to moguće. Sada, napravimo prazan tekstualni dokument na našem desktopu, daćemo ime fajlu po želji, ja ću mu dati ime tutorial 2. Sad, verovatno je nekima od vas već palo na pamet, pa čekaj, kako će da se otvori ta web stranica kad je ovo tekstualni dokument? To je odlična konstatacija, a odgovor na tu konstataciju je jako jednostavno, tako što ćemo za ekstenziju tog našeg fajla umesto txt da stavimo .html. Ukoliko se na kraju fajlova kod vas ne vide ekstenzije, otvorite My Computer na svom računaru ili This PC u zavisnosti od operativnog sistema koji koristite, i u slučaju da koristite Windows 10, a mislim da i na Windowsu 7 isto, kliknite na View, pa čekirate opciju File Name Extension. Kada budete čekirali tu opciju, trebalo bi da vam se pojave ekstenzije. Kada ste to uradili, trebalo bi da sada vidite ekstenzije na kraju imena fajla. Sada možete da svom tekstualnom dokumentu stavite ekstenziju .html, kao što sam ja to već uradio. Kada to uradimo, odmah možete vidjeti da se ikonica tog našeg fajla promenila i da sada umjesto ikonice tekstualnog dokumenta vidite ikonicu našeg defaultnog brauzera. U mom slučaju to je Google Chrome. Kod vas je to verovatno Internet Explorer ili Edge. Sada otvorimo naš novi fajl dupli klikom na ikonicu i možemo vidjeti da se otvara naš brauzer i da prikazuje praznu web stranicu. To je naravno zato što ništa nismo napisali unutar našeg HTML fajla, tako da je pravo vreme da se to promeni. Pre svega otvorimo naš fajl pomoću Notepada. Prva stvar koju ćemo uvek, ali apsolutno uvek kada pravimo HTML stranicu, da stavimo u fajl jeste sledeća linija koda. Ova linija je uvek ista i više ne postoji drugi način da se ona zapiše. U ranijim verzijama HTML-a je postojalo više različitih načina, ali od HTML-a 5 to više nije slučaj, tako da se ne trebate opterećivati time kako napisati ovu prvu liniju. Možete čak šta više svaki put kopirati, a u suštini vidjet ćete da u narednim tutorialima i ja to radim. Ok, sve to lepo, ali šta ta instrukcija radi? Pa njen zadatak je da kaže brauzeru, kada se pokrene, da fajl koji se otvara sadrži u sebi HTML kod. To je to. To je zadatak ove instrukcije. Tako da možemo preći na drugu. Druga linija će sadržati HTML tag. Ovaj tag, kao i većinu HTML tagova, treba zatvoriti. Šta to znači? To znači da treba, pored otvorenog taga, koji se inače zapisuje kao što smo ga već zapisali u našem fajlu, treba napisati i zatvoreni tag, koji se zapisuje kao, znači, isti naziv elementa, s tim što se ispred naziva taga napiše kosa crta ili podeljeno. Sad, koja je svrha otvaranja i zatvaranja tagova? Odgovor je jako jednostavan i verujte mi da ćete već na kraju ovog videa razumeti čemu potreba za zatvaranjem tagova. Ali ajde, reći ću i sada, svrha zatvaranja tagova jeste da se definiše odakle dokle brauzer treba da tretira sadržaj kao određeni element.
To je to. Ok, sad možemo da se vratimo na naš zadatak. Po meni je dobra praksa da se svaki tag zatvori odmah čim se otvori i da se sadržaj samo dodaje između otvorenog i zatvorenog taga, jer na taj način drastično smanjujemo šansu da se zaboravi zatvaranje nekog od tagova. To u principu ne bi trebalo da ima kobni ishod po našu web stranicu, ali je veoma lako moguće da se greške podvuku u naš kod, a o tome da naš kod postaje drastično lošiji za održavanje i praćenje takođe, neću ni da govorim. Tako da potrudimo se da redovno zatvaramo svoje tagove. Zamislite ih kao vrata. Ne želite valjda da vam neko kaže da niste rođeni u čamcu, jer niste zatvorili tag. Tako sam i mislio. Sad, kad smo napisali i HTML tag, objasnimo koja je njegova svrha. Njegova funkcija je jednostavno da definiše odakle dokle se nalazi HTML kod unutar dokumenta u kojem se piše. Tako da sve što želite da brauzer renderuje, ili jednostavnije rečeno da prikaže na našoj web stranici, stavite unutar ovog taga. Nakon HTML taga, naravno, kao što upravo rekosmo, unutar njega stavljamo naredni tag, a to je head tag. Ovaj tag takođe ima otvoreni i zatvoreni tag i njegova svrha je višestruka. Unutar ovog taga se definiše ime naše stranice, to jest onaj tekst koji će biti prikazan u kartici u brauzeru, koji u suštini predstavlja ime naše stranice. Pored toga se definišu svi, ali apsolutno svi eksterni fajlovi koje treba uključiti u našu web stranicu. Ponovo, sve ove delove ćemo detaljno prelaziti u budućim tutorijalima, ali ih sada pominjemo samo kako biste imali predstavu o tome šta se gde stavlja i čemu služi. Pored toga se unutar head bloka dodaju i meta podaci. A šta su to meta podaci? Pitanje samo nameće. Pa hajde da probam da objasnim šta su to meta podaci. Na što je moguće jednostavniji način. Uprošćeno rečeno, meta podaci su podaci o podacima. Ili drugačije rečeno, to su neke informacije koje bliže opisuju podatke koje koristi brauzer kako bi funkcionisao i obavljao svoje dužnosti koje očekujemo od njega. Kada smo završili sa head tagom, konačno možemo preći na samo pravljenje web stranice. Konačno. Bilo je krajnje vreme. Sav sadržaj u vidu samih HTML elemenata web stranice se piše unutar body taga. Ponovo, i ovaj tag treba zatvoriti. Znate šta? Mislim da se ne isplati da pričam kada treba zatvoriti tag. Zato ću od sada pa nadalje da naglasim samo kada za neki tag ne treba pisati zatvoreni tag. Dakle, sada kada imamo body tag, unutar njega konačno možemo da dodamo sve ono što smo želeli da dodamo našoj web stranici. Očekivali ste da ima još? Pa nema, to je sve što je potrebno da zapamtite o body tagu. Sada prelazimo na tagove koje smo pomenuli u naslovu videa. Prvo ćemo pričati o heading elementima. Oni se označavaju tagovima od H1 do H6, što znači da HTML sadrži 6 različitih heading tagova. Čemu to, pitate se? Pa to je zato što nam se na taj način daje ta sloboda da možemo da imamo više podnaslova unutar naše web stranice. Doduše, taj broj je moguće povećavati u beskonačnost pomoću CSS-a, ali je lakše koristiti samo HTML umesto toga, pa ukoliko imamo potrebu za više od 6 različitih naslova i podnaslova, pomoć moramo potražiti od CSS. Sad mi verovatno ne verujete da HTML posjeduje ugrađenih 6 različitih tagova samo za naslove, tako da ću morati da dokažem da sam u pravu. Unutar našeg body taga ću sada napraviti svih 6 različitih naslova, kako biste uporedo mogli da vidite u čemu je razlika između njih. Inače, H1 tag je najveći i ima font veličine 32 piksela i ta veličina se smanjuje sve do 11 piksela koliko ima H6 tag. Pored same veličine teksta, margine su takođe izraženije kod heading tagova u odnosu na paragraf tag. Margine su inače ništa drugo do prazan prostor koji se pravi između bilo kog elementa i nekog susednog njemu elementa. Tako da će, na primjeru teksta, tekst unutar heading tagova biti okružen sa više praznog prostora u odnosu na tekst unutar paragraf taga. Pretpostavljam da sam do sad uspeo toliko da vam dosadim pričom o heading tagovima, da je jedina stvar koju trenutno želite da prestanem da pričam o njima. Zaista mi je žao, znam da umem da budem dosadan, neću više da pričam o headingsima.
Prelazimo na paragrafe. Paragrafi su ništa drugo do headingsi sa manjim fontom i marginama. Da, rekao sam da ne pričam više o headingsima. Paragrafi se kada god želimo da dodamo neki blok teksta na našu web stranicu primenjuju. Predstavljeni su pomoću p taga, a takođe, ukoliko samo unutar body taga ispišete neki tekst, browser će protumačiti da ste želeli da taj tekst bude paragraf i tako će ga i tretirati. Da li ja to osjećam tračak sumnje u vazduhu? Pa, hajde da dokažem svoju iskrenost. Pa da vidimo, kako će izgledati naša stranica sada. Nadam se da nisam pogrešio. I dobro je. Na stranici imamo 2 paragrafa, odmah ispod naših naslova, koji su različitih veličina. I kao što možemo da primetimo, nema apsolutno nikakve razlike između paragrafa koji smo dodali unutar p taga i ono koji smo dodali kao običan tekst. Ali ipak ima razlike, barem logičke razlike. A ta razlika se ogleda u činjenici da ukoliko samo napišete neki tekst, bez da ga stavite unutar taga, nećete moći da ga modifikujete pomoću CSS-a ili nekog od programskih jezika koje ćemo obrađivati u budućnosti. Tako da vam, bez obzira na činjenicu da je primamljivo ne pisati nešto, ja vam toplo preporučujem da uvek, ali uvek pišete p tag oko paragrafa. A što se tiče naših headinga, kao što možete videti, H1 tag je najveći, sve do H6 taga koji je najmanji, a i margine su, kao što možete primetiti, za nijansu veće između heading tagova u odnosu na paragraf tagove. Pa, čestitam, uspešno ste napravili svoju prvu web stranicu. Budite ponosni na sebe, jer ste upravo napravili prvi korak ka svetu web programiranja. Pozdrav do sledećeg viđenja.